ovoga, jer pred nama je pitanje koje je moj apsolutni favorit. Miro, ne mogu dočekati da čujem vaš odgovor. Pitanje broj 10. Jeste li ikada mirisali donje rublje svoje djevojke? Da. Vaš odgovor je... Miro, jel pričamo o čistim ili prljavim gaćicama? Pa sad nisam provjeravao. Pa jeste ih uzeli iz ladice ili iz košare za veš prljavi? Pa mislim, ono što je u košari za veš, to nije toliko zanimljivo. Nego? Pa ono koje je već bilo na njoj. A to... Monika, vi ste znali za ovaj Mirov hobi? Ne. Ova emisija stvarno te potakne na razne razmišljanja. U svakom slučaju ograničeni ste na donji veš od vaše djevojke. Mislim, da, to pitam da. S obzirom da živite s mamom. Da. Dobro. Miro, u svakom slučaju...